Dobrodošli ljudi u 5. epizodi Minecraft preživljavanja. Dakle, kao što vidite, evo nas u našoj maloj kući. Šta ovdje imamo? Imamo uglja i imamo malo metala. Ajmo da ih ispečemo. Dakle, ljudi, kao što vidite, napolje je mrok. Mrtvi mrok. Ima neko da se pofajtamo. Da se poubijamo. Dakle, što ovdje imamo? Sirova, govedina. Ljudi, imamo 2 gvozdene poluge. Super. Dakle, samo ja da uzmem ovo što mi je najbitnije. Da napravimo, na primjer, ovo štapiće. Joj, da je više. I ajmo da napravimo jedan gvozdeni kramp i jedan mač. Da napravimo, imamo za sekiru jednu. Imamo li za sekiru i nemamo? U stvari, sad će da vidimo da li imamo ili nemamo. Ja mislim da nemamo, ali možda i imamo. Dakle, našli smo i sekiru. Vidite, ljudi. Evo ga skeleton. Da idemo napad s njih sad. Šta ja ovdje tu imam? Dođi da upoznaš moj novi gvozdeni mač. Zombi. Zombi nijedan. Šta ćeš tu? S ove strane nemamo ništa. Evo ga skeleton. Skeletone. Mrtav da si da Bog da. Nećemo da ga čekamo ovdje ako probije. Au glopu. Gdje si bre? O ne! Evo ga. Mene da prevariš. Pa mene hoće da prevariš. Pa ne može. Nemo šta je ovdje još imam. Imamo 10 jabuke. Pošto vidite ljudi koliko sam ja gladan. Ajmo. Gdje si nestao bre? Beži od mene! Ajde, dođi. Hvala na true meso. Evo još jedan ovdje, pa vidio sam. Šta je bro? O, vrate, 3 zombija. Beži od mene. Prokletničeni jedan. Ajde, uđi ako možeš, ajde. Hoću sa sekiru u glavu. Prokletničeni jedan. Beži od mene. Dakle, ljudi, malo smo se našalili. Koliko sam ti rekao da bežiš odavde? Ajmo malo ga pohvitamo. Ima li još nekog? I ljudi, kao što možete vidjeti, gdje? Odakle ispade? Aha, skeleton. Brš. Čibe, Daro, pa dođi vam. Ti čica da te malo ubijam. Ne mi strelo, može? Ljudi, danas sam planirao da smo mi sve to dobili. Imamo niti. Gdje se to čuje napolje? Ljudi, danas sam planirao da sečemo malo drva. Ako mi ovaj majmun uđe, ima da ga ubije. Tako napravili smo i ovo. I ljudi, ajmo napolje, neće nikog da čekamo. Idemo da isečemo ova drva ovdje dole. Što?
Činilo mi se da je Enderman. Dakle, ajmo malo da sečemo ovo drva. Drvca! Trebaju nam drvca. Ajmo malo ova bela. O, šta je ovo? Bukva, hrast. Ne, hrast je ovo tamo. Ovo ne znam šta je. Vidite ljudi koliko je brže kad imamo metalnu sekiru. A ne sa onim kamenim sekirama. Ne možemo skoro pa ništa. Dakle, ajmo malo. Da li imam ja 2 metala da napravim makaze? Izgleda, ne znam koliko smo sad, 14 i 17. Vidi ovu kuću što je lepa. Ha? Šta je ovo? Mlada brez. Ajmo, kopaj brže, to je seci. Dakle, imamo 24 drveta, što je solidno. Koliko smo dobili? Super. Dakle, imamo dosta, ajmo da pokupimo ovo, pošto planiram da u sljedećim epizodama malo posadim ova drva. Ovdje šta imamo to, imamo tu kampove, ovdje skoro pa da nemamo ništa i idemo dole samo da u stvari ovo mi potrebno. Šta je ovo? Jer imam je baklje? Nema. Ajmo onda da kopamo odavde pa na tamo. Doslovno nema baklji. Malo da pokopamo. Malo nam treba i kamena. Ajmo, vidite koliko to brže ide sa ovim metalnim. Ajmo da vidimo kako je razlika između ovog. Vidite koliko je ovaj brži. Dakle, šta je ovo? Sneg. Ovdje šta imamo? Ovdje skoro nemamo ništa. Dakle, malo smo iskopali ovo. I ajmo još da sečemo drva. Beži odavde. Planirao sam da pravim u narednih epizoda, to sam valjda rekao. Dakle, ovo što bi... Dakle, da pravimo ovo za pecanje ribe, pošto smo upravo napravili onaj štap za pecanje. Ajmo, mislim 7. Dakle, imamo 30. Pa mislim da će biti dovoljno. Dakle, ajmo ljudi sada da krenemo da pravimo ovo za pecanje ribe. Dakle, to će da bude otprilike tako tu. Vidite. Ne bre, šta ćete vi ovdje?
I ajmo još ovaj red, ne znam da li će da stigne, mislim da neće. Vidite što tamo lepo. Dakle imamo 12. Evo nekako ovako. I vidite mi ovako zabacimo i pecamo ribe. Ali samo da ga napravimo malo bolje i lepše. Hajmo pa recimo tu. Neka bude tu i u ovom pravcu. Ovdje. Dakle, da stigne, ovo su kao stubovi. Idemo da uzmem malo kamena. Ovdje jer imamo, nemamo, onda ovdje. Nemamo kamena. Pa ništa. Idemo još malo da kopamo. Evo tu. Ne znam, jedno 10-20 piće na dovoljno. Evo, dovoljno je 24. I idemo ovo da napravimo ovo za pecanje ribe, ne znam kako se zove. Ali bitno da znamo na šta mislimo. Biće ovako 3 uvis. To možemo ipak ne možemo i ovako. Evo ne, ovako. Ipak je ovo lepše. Vidite kako to izgleda, ovo sam samo napravio da mogu da se popnem. Da upade. Dakle, tako i to će biti do onog tamo. Dakle, ajmo da napravimo i tamo stubove. Izvinite ako baguje. Vidi koliko se brzo troši kad sam u vodi. To nisam znao. Ovo budu opetavno. Ne, mi smo napravili ovo, ali nema veze. Evo ovako. I ovdje u ovom pravu. Onda stavimo 1, 2, 3. Ovom beži 3, 4. Pa 4. Zamalo da mi stane srce. A to je tako. I ajmo 1, 2, 3, 4. I 4. To bi izgledalo ovako. Malo. Dakle ljudi, to je bilo to za ove epizodi. Vidimo se sljedeće. Ćao!